Pozdrav ljudi, danas malo drugačiji video, ne sa vode, nego iz kuće. Stigla je stolica i nije tako teška. Ću malo kasnije otvorim. I stigo je još jedan paketić sa boljicama, pop-upovima, udicama, hranom, ne znam ni sam šta sam naručio. Pa ajde da vidimo šta je to stiglo. Stiglo je relativno brzo, danas je utorak, znači 2 radna dana ima je trebalo da dođe. Za 2 dana. Tako, spakonu. Skalper ovdje. Očistimo, ovako. Steve Ringer pelet, evo kako vidi, Steve Ringer pelet, 900 grama. I još jedan Ringer pelet, još 900 grama za šaran. Ovo je čoko naranđa, naravno, koji drugi. Čoko naranđa, dobro. Ajde, stavimo na prozor, recimo. Znači, 2,5 kg Tiger Nuts. 2,5 kg Tiger Nuts, ne piše da li treba da se kuva, vjerojatno treba, suv isušen, biće dodatak kukuruzu, ovom što budemo imamo za šarana, znači ambarac, Tiger Nuts, biće malo i pelet one što ima, od 8 mm i sada, method feeder pelet, Carp F1, Big Fish kao, vidjet ćemo da li će dati veliku ribu. Ovo je pakovanje, ja mislim, 1,8 kg da je bilo. Dobro, piše. Šaran i linjak nacrtan. Za linjaka baš i ne treba, da, 1,8 kg. Za linjaka baš i ne treba, njega hvatamo bez neke pomoći. Ovo su neki pop-upovi 8 i 10 mm. Isto tako Ringer wafteri. Mirišu kao da su mesnati. Ne znam šta ćemo ne znam šta ću na ove crne da upecam, ali ajde. Ringers All Sorts Pop-up. Znači sve vrste pop-upova i Ringera. Kompresovani vazduh ovdje. Mini wafteri. Fluored. Oriental Spice. Znači orientalni začin, crveni. Mirišu kao, ne znam, kao citrusi. Mini wafters i njih sam uzeo da budu malo 7 mm. Pa vidjet ćemo odmah na njih zaviknuti šta će da bude. Da vidimo šta je u ovoj kutici. Ovo ne znam šta je u ovoj kutiji. Znam. Svetlo za glavu, jer pravim u subotu da odem već u 5. Da budem na vodi, jer ima unutra. Nema baterije, ali nema veze, stavit ću 4,5 volt. Hvala. Krcka. Ćete vidjeti? Da, dobro stoji, znači 4,5 volti napajanja za ovo. Kutija mi ne treba, sve posle moram da počistim. Čudesa. Hybrid feeder 24 grama, ova mala, puno dela. Gurove hranilice. Dobro, hoću za onaj mali štapić od 24 grama. Evo. Gurova, ovo je inače jako malo dela, viš koliki mi je prst. Ovo je baš malena.
hibridna Gurov hranilica, 3 komada, 24 grama. Znači za onaj moj od 3,30 idealan za metod feeder. Neće ni da bučka toliko. Dobro, sad imam korpice. 7 komada, da sam sručio 6 komada. Korpice, sve su iste, sve su po 40 grama. Kad budem riješio običan feeder da peca. Sa ovim gumenim da mi dobro za reku fuldu da se ne zakači dole, ima puno kamenja. Sve su po 40 grama. Znači, sasvim ok. Za fuldu su ok, korektno što bi se rekao. Korektno, kako padi tamo li treba da padi. Sada imamo opet ove hranilice. Za metod, ovo su ja mislim sve od 40 grama da sam naručio. Hranilice metod. Ne, ovo je 30 grama. Dobro. 30, 40, 30, da se vidi. 40, vjerojatno su 3. Da, 3 od 30, 3 od 40. Za onaj 3,30 štap i onaj 3,90. Cijena ovoga svega je 203 evra, zanimljivih. Ovo sam čekao. Korda 10. Deluje mi malo male, ali deluju jake. Tako da za onaj 3,30 na ove male vafterčiće i pop-upove idealno. Uz one male hranilice. Ja se nadam da će ta kombinacija da da nekog šarančića sad za vikend. I last but not least, korda. Lice, evo ih, krive. Sad vidim da će... Aha. 3 komade samo ima. 3 komada petice, evo ih ovdje. Ovdje bi mi trebalo uzeti onaj najlon da se zakači, ovo je za velikog šarana. Za velikog šarana kordine samo 3 komada, tu mora da se peca gdje je čist teren. Tako. Ovo je sve stiglo. Let's take out the big guns, što bi rekli Amerikanci. Sad ova stolica, kako se ovako kad vidim glomaznu kutiju, ja mislim teška, a ona nije. A bez kutije će biti još lakše, nadam se. Jes malo glomazna, ajde malo više neće trebati. Kesa, hoće deci jedna kutije. Vole da se igraju sa kutijama, pa to ti. Evo ovako. To mu dođe stolica. Kako to sad ide? Kako se otvara? Nisam video na uputstvu. Aha, ovako nogare. Otvoriš nogare ovako. Ove druge ovako. Aha, ima ovo da se klikne. Dobro. Dobro, stopala ovako. Stavim položeće, moram oba otvoriti i zatvoriti. Položeće. Ovo može se spava, čovječe. Ne volja ovako, mora da je podigne malo napred. Ovdje ovaj
udobno. Šta da kažem. Ovaj je stučić. Biće mi žao da je isprljan za vikend, ali... Ajde, recimo ovako. Recimo. Naslon za ruke ima, to mi se najviše sviđa. Recimo da je ovako. Nije loše, pa gledaj, puno je duboka. Evo. Ovaj jastuk ovdje da ne zaspimo unutra na njega. Mislim da je to. Noge ako podigneš, sedem. Znači u subotu rod pod dole, a ako sve za snimanje, ja u stolici uživam. I to ima ove nogare po 10, čekaj, aha, stisneš. Pa dobro je to visina, gledaj, 20 cm skoro može da se, skoro 20 cm sigurno može da se izniveliše. Što mi baš treba za tamo. Da, i ove se stope okreću u svim pravcima. Lepo, za malo razvježeni vazu. Mora još da vežbam za ovu stolicu. Ovako. Stolica je koštala 110 €. Sviđa mi se, šta da kažem. Još jedan ovako. Ovako vidiš kako odmah ležeće bude. Ovo je ono za šaransko, da čekaš i da legneš. Nije za ono što ja stavim štapove levo i desno. I pored da, ovako, au. Ova milinima da bude. Ja ako ne budem zaspao u subotu, onda stvarno ne znam, ništa nisam uradio. Tako da sviđa mi se sve u svemu. Čekaj, mora da se gurnem još nazad da sednem da bi ovako bio pravo, ali ne mogu da dovatim nogama, šta ću kad sam kratak. Ovako. Uživanje jedno. Tako da ajde. Ovo je neki Ultimate marka, koliko sam vidio to je holandska marka. Imaju štapove i mašinice za šarana jeftine. Sad, ovo mi se da li da probam da kupim jedan ili rešio sam da čekam Black Friday kad bude bio sad u novembru pa da nakupujem dosta stvari od njih, mislim štapove, mašinice, udice, svega. Pa da vidim kako je da probam. Ako bacim pare da nisam bacio baš puno para, jel te? Mislim nije ni ovako, trenutno ima neke popust. Sa 100 € na 50 € mašina, 10.000 veličine njihova, lomim se, ali sam dosta para sad dao, šalim se, neću da uzem, dosta sam para sad dao za ovo i za prethodnu turu kad su došle udice i hrana, tako da do novembra verovatno ništa, možda poručim koju hranicu i udicu, neke sitnice, pa ćemo da vidimo, viržblice i to. Što je sitnica od 50 evrića. Ništa ljudi, to je to. Ovo sam otvorio. Meni se sviđa ova stolica za sve pare. Dobra. Mekana. Tu će suncovran ide onaj moj kad ide kiša da ne kisnem, ali ovo rekao bi da ne propušta kišu. Ovo sigurno propušta kišu. Ali ovo ovdje ne. Tako da. Sve u svemu začince. Ajde ljudi, pozdrav. Vidimo se u subotu i nedelju na live-u.